ZIP Centar za mlade, Biznis Inkubator Pirot sa partnerima Biznis Inkubatorom Majdanpek i Udruženjem IKT Mreža organizovao je danas u Gradskoj upravi Infodan namenjen preduzetnicima o projektu Digitalizacija, budućnost malih i srednjih preduzeća. Projekat ima za cilj da pruži podršku kompanijama u njihovoj digitalnoj transformaciji, kaže za televiziju Pirot Ana Petrović iz ZIP Centra. Podrška je dostupna kroz dva lota, da kažem, dve komponente. Jedna je namenjena malo iskusnim kompanijama koje duže posluju, koje već imaju neki pravac svoj na tom procesu putu ka digitalizaciji poslovanja, dok je drugi namenjen početnicima da se lakše pozicioniraju na online tržištu. Pored direktne pomoći, važno je i konsultantska podrška preduzetnicima u procesu digitalizacije. Vrlo često mali i srednje preduzeća nemaju posebne sektore, niti ljude koji se posebno bave razvojem na sistematičan način, tako da će imati prilike da sa veoma iskusnim mentorima uz njihovu podršku na kraju dobiju jedan dokument koji će da predstavlja taj njihov razvojni put u smislu digitalizacije i da im bude na neki način oruđe da privuku i dodatna sredstva i da finansiraju sebi još neka digitalna rešenja. Saša Pešić, vlasnik laboratorije Pokreta LOM, fizioterapeut po struci, kaže da je ovakav vid podrške u poslovanju od izuzetnog značaja. U današnjem dobu kada je digitalizacija izuzetno prisutna u svim granama, mi smo takođe pokušali da naše usluge prebacimo u digitalnom formatu, odnosno da svojim klijentima ponudimo i tu vrstu saradnje da preko interneta, odnosno preko platforme koju smo napravili gde imamo snimljene programe vežbi, njima približimo i pružimo tu vrstu usluge i u ovom trenutku akcija ZIP centra, odnosno ovaj projekat je za nas izuzetno bitan da bi podigli malo viši stepen, odnosno nivo poslovanja i da unapredimo i svoje usluge. Koliko je to korisno za nas kao firmu, toliko je korisno i za korisnike naših usluga koji će to dobiti mnogo prijemčivije, adekvatnije i razumljivije zahvaljujući akciji ZIP centra. Projekat finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro Plus.